Ja moram kažem najpre ono što je najvažnije. Ova moja odluka nema apsolutno nikakvu političku konotaciju. Ja se u politiku ne razumem i nikada me politika nije interesovala. Interesovao me život, interesovali su mi ljudi za koje sam radio od tamo prvog dana 78. godine do danas. Sve ono što sam do sada radio u sebi je imalo jedinu moguću istinu i jedinu moguću borbu za pravdu. Pao sam na lavirintu kada sam bio u radiju i prosto sam strepeo da ćemo pasti ovde. Gradonačelnik mi je pre nekih mesec dana rekao doće januar mesec. Ja sam ga razumeo. Ovo što sam čuo informaciju, na nju reagujem samo na način koji je jedini moguć za mene, a to je obezvređivanje moje ličnosti, obezvređivanje mog rada, nevrednovanje svega što radi naša medijska kuća i ja to neću dozvoliti. To što je Vladan Vasić naredio Maji Mijalković da tamo kaže da radio, naš radio treba dobije samo milion dinara, a dosadašnja praksa bila je da televizije dobiju određene iznose, u ovom slučaju 9,6 miliona, a Radio Pirot 50%, to nije poštovano. Dakle, mi smo oštećeni za najmanje 2 miliona dinara što se tog dela tiče. Potom je Maja Mijalković hvalila naš portal i tu predložila nešto veći iznos. Nama, da bi mogli da živimo, treba mnogo više. Mi smo medijska kuća koja plaća sve moguće troškove i zakup, i struju, i vodu, i telefon, plaćamo sve redovno, doprinose, poreze, zarade. Nama za taj život treba negde oko 7-8 miliona. Mi smo tražili 70% kakva su pravila od svega toga. To je taj deo i zbog čega sam ja sad reagovao. U proteklom periodu ja doživljavam tešku torturu. Najpre Vladan Vasić u presingu Ljubiše Stojanoviću rekao svašta o meni, da bi Ljubišu Stojanovića potom odveli da radi u Pirotskim vestima, i onda je krenula tortura na mene. Od Gorana Petrovića, od Radovana Ilića, od Aleksandra Ćirića, bivšeg predsjednika Radničkog, koji je rekao da smo mi tabloidni portal. O njemu ne želim da govorim, jer postoje drugačiji načini kako ćemo on i ja da izađemo na pravdu. Dakle, ja odavde neću da se slonim iz jednog jedinog razloga, a to je Vladan Vasić je u proteklom periodu bio nepošten prema meni, bio je nečovek prema meni, nije me vrednovao, nije me poštovao, nije poštovao moje godine, nije poštovao moj rad, nije poštovao sve ono što ste svi vi radili zajedno. Dok Vladan Vasić ne dođe ovde, ne pogleda me u oči i ne kaže i ne potvrdi da mi je pretio da će me kazniti u januaru mesecu, ja se odavde neću opomerim. Naša kuća, naša medijska kuća je do sada radila časno i pošteno. Politikom se nismo bavili, ni u jednom trenutku u životu nismo napisali neistinu. Eto, to je razlog i ja odavde neću da se slonim.